Radnički je danas ubedljivo sa 2:0 savladao ekipu Sloge ovde u Despotovcu. Verujte mi na reč da je bilo 3, 4 ili 5 golova u mreži Despotovčana, ne bi bilo previše. Čovek koji je vratio energiju i snagu, ja bih rekao konsolidovao ovaj tim, trener Raca Kuzmanović, sigurno ima zasluge za pobedničku atmosferu, za ovaj niz, seriju, ali u svakom slučaju zajedno sa fudbalerima koji su proizvođači svega onoga što on radi. Pa da, apsolutno slažem se, danas su igrači apsolutno pobednici ove utakmice, sve ono što smo se dogovarali, pokušali su maksimalno disciplinovano da ispoštuju i ovaj rezultat 2:0 je plod svega toga. Od prvog trenutka se igralo sigurno, postignut je gol u četvrtom minutu, sve vreme ste držali igru u svojim rukama, pred kraj utakmice čak mogli da popravimo gol razliku. Pa eto, ako ostaje neka žal za nečim, što možda gol razlika nije povećana i što možda ovakvu igru nismo krunisali sa većim brojem pogodaka. Međutim, svaka pobjeda na strani, pogotovo na strani, je slatka i na kraju upišu se bodovi. Zaverovali ili ne, nadam se da će naši gledoci to videti u našim slikama, u našim videomaterijalima, tek danas je Sloga mogla prođe gore nego čak i Đerdap u Pirotu. Pa da, ja mislim da smo stvorili sjaset šansi i stvarno pravo je čudo kako ih nismo iskoristili. Jedino, ako u ovom slavljeničkom nekom duhu mogu da nađem neku zamjerku, to je što nismo postigli još neki gol. Gospodine Kuzmanoviću, da odavde iz Despotovca posle 2:0 pošaljemo poziv Piroćancima. U nedelju se igra derbi, igraju Radnički i Sinđilić. Ja bih rekao derbi za pune tribine, ali i za mnogo detalja kada su revanši u pitanju. Pa da, mislim, prvenstvo nije trka na 100 metara, to je maraton, znači ima mnogo da se igra, pa i ta utakmica protiv Sinđelića, ona ima svoju draž, ali... Treba overiti sve ovo. Da, treba overiti, ne smatram je, znači, u nekom odlučujućom, ni posle te utakmice ne treba ništa posebno da se promeni, osim toga što će dolaziti jedna motivisana ekipa i želeti, da možda kroz tu jednu pobedu pokaže da su bolji od nas.